Veliki pozdrav svima, moje ime je Kovanska i dobrodošli u moj novi video. Kao što ste vidjeli u naslovu klipa, danas ćemo raditi reakciju na trailer za Sims 5. Znači, ne mogu da verujem. Ja sam ovdje našla sam jednog youtubera The Sims Supply, ukoliko ga gledate, ono, pa gledajte, on je radio reakciju i ja ću praktično pustiti taj video, pošto nisam mogla pronaći taj video na YouTubeu, tako da idemo da pustimo ovaj video i ovo će biti reakcija na taj video. Ok, Sims 5 spremni da vidimo kako izgleda, kako će izgledati. Najavljuju ga za sljedeću godinu, pošto je Sims 4 izašao 2014. ili 2015. A nisam proverila, mislim da je 2014. Znači već 5 godina, to je već 4 godine je prošlo, znači sljedeće godine će verovatno izaći Sims 5. A hajde sada da vidimo kako izgleda. Spremni? 3, 2, 1. Ok, ovo je zanimljiva fora. Prvo sim, pa pet kao umjesto sim, sim s. Ista je fora, mislim isti je znak. Ovo je super fora. Ovo bi bilo fantastično. Ovo je nešto što Simsu svakako fali, a to je podešavanje detaljno. Znači da mogu da napravim kakve hoću, oči, uši, nos, obrve, sve. Da ne moram da skidam modove. E, ovo je top. Ovo mi se dopada. Dopada mi se. Nove karijere. E, ovo gradnja. Dobro, dobro, dobro. New wall block system. E, to mi je uvijek falilo. Nekako u Simsu nikako ne mogu da napravim kuću kakvu ja želim. Znači, jednostavno ovako, da ja mogu da stavim kako ja hoću, to mi jednostavno treba. Međutim, ovo mi izgleda previše kao Sims 2 možda. Ovaj ovdje, ovo sve okolo. Idemo dalje. Ovo je definitivno nešto što nam treba. Ovo je definitivno nešto što nam treba. Nikada, znači to je bilo pre u Sims 3, u Sims 4 su to ukinuli. Ovo je definitivno nešto vrhunski. Okej. Oh, wow. Dobro, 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 dobro. Ok, pogledali smo trailer, iskreno, pošto ga nisam pronašla zvanično, morala sam da radim ovako kao reakciju. Zaista smatram da je možda čak i fake. Mislim, iskreno, očekujem u martu 2019. godine, ali zaista mislim da je fake i da je napravljena kao fora. Mislim da je zaista fake, čak sam pročitala malo sada komentare. Mislim da je previše dobro da bi bilo zapravo. Našla sam još par trailera kao za Sims 5. Međutim, dok ja ne vidim zvaničan trailer, mislim da je ovo, to jest dok ne vidim na njihovom kanalu, pošto evo sada, ja sam ušla na njihov kanal i ja jednostavno ne vidim nigde, prosto ovo je neki drugi trailer. Idemo da uđemo na The Sims. The Sims. Sims. Na njihovom kanalu prosto ne postoji trailer za Sims. Iskačem ja sama sebi. Prosto ne postoji trailer za Sims 5. Tako da, mislim da tek su izdali neke dodatke da bi bilo previše za sada jednostavno izbace trailer za Sims 5. Mislim da bi Sims 5 možda tek mogao trailer da izađe krajem godine. Ili početkom sljedeće godine, nemam pojma. Ali u svakom slučaju želim da budem među prvim ljudima koji će to uzeti. Znači, prosto, ono, ne znam, jednostavno želim da budem među prvim osobama koji će dobiti Sims 5. Tako da, eto ljudi, to bi bilo to. Ukoliko vam se dopada ovaj video, ova reakcija, pišite u komentarima vaše mišljenja. Da li mislite da je ovo fake trailer? Da li mislite da
da jednostavno da je previše dobro da bi bilo tako. Ajde, neka ovo sada budu neka možda moja očekivanja. Ja jednostavno, bilo bi mi super da mogu jednostavno da namestim kosu kako hoću, da mogu da namestim oči, nos, usta, jer bi to bilo nešto najrealnije osobama, to jest bilo bi nekako najrealnije da napraviš osobu kakvu želiš, a opet s druge strane mislim da ipak da bi bilo ono pa bilo bi previše da oni sada to izbace, ne znam šta bismo mi novo tražili. Tako da mislim da će to odlagati, samo će odlagati do jednog trenutka kada neko bude napravio sličnu igricu koja će biti mnogo bolje za kastomizaciju. Tako da mislim da definitivno neće biti Sims 5 ta igrica. Također, ja bih mnogo voljela da Sims 5 ima, da ne morate da klikćete na ono travel, to je jako samara, voljela bih da bude kao GTA. Da jednostavno možete da se prošetate gradom, da jednostavno možete da uđete u druge kuće. Ja bih više voljela da to bude, da ne bude više gradova, nego da ekspanzije budu jednostavno dodaci na taj glavni grad koji već postoji. Mislim da bi to bilo mnogo, mnogo bolje, mnogo zanimljivije. Da jednostavno ne bismo imali, pa nemam pojma ni ja, jednostavno da imamo sad, na primjer, osnovni grad, da bude, ne znam, lupam, centar i da bude par kuća, ne znam, nije neka naselja, šta god. I da jednostavno vi možete da ubacite porodice u sve te kuće i da igrate sa kim želite i da svako može da ode kod ovog drugog da pokuca, da bude realno. I ono što mi definitivno fali od uvek jeste plaža. Ja jednostavno želim da odem na plažu, da ne bude bazen. Bazen je već nekako smorio. Mislim da bi bilo zaista super da napravim novinu kao plažu ili šta god, da bi to bilo baš super. Također mislim da bi bilo ono jako dobro da naprave više, da se više fokusiraju na glavnu igricu, ne na dodatke. Jer dok izađu dodaci, već izađe sljedeći Sims, odnosno dok ja skupim dodatke za Sims 4, već izađe Sims 5. Tako da jednostavno sam više za to da jednostavno ljudi, da jednostavno treba da naprave pa jednu igricu, ako su veći dodaci, da ako treba da bude pustinja, da bude to naselje. Pa ne znam, nije kao naselje sa pustinjom ili šta god. Da se jednostavno taj jedan glavni grad dograđuje i da vi možete da šetate između gradova, da ne morate da putujete, da možete da pozovete nekoga na dejte, da kao zakažete i da odete tada, a ne da morate odmah. Onda za posao, ovo je super što je bilo get work, da vi možete da odete sa nekim na posao i da radite. Naravno bi bilo super da čak i ne morate vi da kontrolišete, nego da možete jednostavno da uđete i da vidite šta oni rade već. Znači, kada on ode na posao, da vi možete samo da kliknete desni klik na njega i da odete da vidite šta on radi. Tako da, za to bi bilo to što sam ja jednostavno zapazila, da bi bilo super da ima Sims. Tako da, eto, ukoliko vam se dopada ovaj video, obavezno ostavite like i subscribe-ite se na moj kanal. Ukoliko vi imate neke želje, pišite mi čisto da bismo komentarisali, možda i meni nešto delo je interesantno, da sam sad zaboravila da spomenem, da bi bilo super da ima Sims, jer ja zaista obožavam Sims da igram, kao što možete da primijetite. I zaista jedva čekam da izađe Sims 5. Jako ću se razočarati ukoliko ne bude ono baš dosta napredno u odnosu na prethodni Sims, zato što nekako, ajde, Sims 4 je doneo emocije, doneo je neke nove stvari, međutim, i dalje mi nije nešto znatno velika razlika u odnosu na Sims 3. Tako da, iskreno, od Sims 5 očekujem dosta toga. Tako da, eto, pišite mi vaša mišljenja, zapratite me na Instagramu i na Facebooku, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.